još jednog člana Udruženja Palanski art, ovoga puta je Ljubiša Kocić, naš vrli saradnik koji nam godinama pomaže u svemu, u pisanju tekstova, u prevođenju na engleski jezik, u prevođenju sa engleskog jezika i verovatno vi ste imali prilike da znate da se on bavi godinama umetnošću, odnosno ovom vrlo zahtevnom tehnikom, akvarelom. I došlo je vreme da prikažemo i njegove radove. A o njegovim radovima će nam govoriti Slavica Verdeljanović-Curk, koja je profesor na Niškoj akademiji likovnih umetnosti. Fakultet umetnosti. Da, meni lepše zvuči akademija. Ja sam dužna da ispravim. Da, to je ono zvanično baš. Fakultet umetnosti, odsek, ajde sad, kad je zvanično, šta je? Departman za likovne umetnosti, znači slikarstvo, eto. A nije muzički. Ali sve se, pa departman kažu bolje zvuči nego odsek, a ja se stalno prevarim pa kažem nekako srpski odsek. Dobro, departman. Dobro. Evo sad ćemo čuti njene utiske, ona je i autor ove postavke ovde. Dakle, ona je probrala, nije sve ovo što je Ljubiša uradio tu, da je više prostora, bilo bi više i slika, ali evo da čujemo i utiske, odnosno deo toga imate u katalogu koji možete ovdje uzeti sa ovog stočića. Izvolite. Hvala lepo. Ja vas sve pozdravljam i hvala vam što ste se okupili. Meni nikada prijatelja, društva, dragih ljudi nije dosta, ali posebno cenim što ste odvojili svoje vreme, ovako nepopularno u sred dana, kada ste možda angažovani nekim drugim obavezama, da dođete i da pozdravite ovde ne samo ovog likovnog stvaraoca, nego da pozdravite ljubav i želju da se pribeleži i da se uživa u toj lepoti koju paleta pruža. Ja sam pogledala mnogo njegovih radova, napravila selekciju. Otići će Ljubiša verovatno danas pomalo ljut na mene što sam neke segmente njegovog života, verovatno njegovih uspomena, za ovaj put, za ovu priliku ostavila po strani, ali ako mi je dao tu slobodu da napravim neku svoju priču, a malo pre sam objasnila njemu, a sada ću reći i vama, sve što radimo, ipak mi govorimo o sebi i pravimo neke mape uma. I kad sam prvo malo čutala, ni sa kim nisam ovde razgovarala, ja sam videla ovu postavku u ovom nekom raspevanom ritmu. Htela bih zapravo, ja ću se sada pomeriti, pošto zaklanjam možda najljepši deo ove izložbe, htela bih da vam prenesem svoje izbore lepote. Svi mi gledamo na svoj način i usmereni smo da iskažemo nešto što je u nama i odlučujemo i biramo da li ćemo pronalaziti tu dobrotu, lepe segmente, dobre kompozicije ili ćemo se naoštriti da pronađemo šta nije dobro. Sve ono što pronađete da nije dobro, verovatno osjeća i Ljubiša, ali to je toliko dobro zbog toga što je to motivacija da napravi nešto drugačije i da eventualno pomak i ispravi ono što nije dobro. On je vrlo strog prema sebi, pa onda eliminiše, a kaže ovo baš i nije nešto najbolje, a ja odjednom, evo pogledajte, na primjer ovaj akvarel, neko me malo prepitao koja mi je, tako prijateljica ova draga, pitala me koji mi je ovde akvarel favorit, a ja sam prosto onako zatreperila u tom trenutku i rekla sam da je to ovaj akvarel koji Ljubiša nije ni opremio, nije ni planirao da se nađe na izložbi, ali evo, našao se tu i ja se nisam prevarila, jer kad sam danas došla,
opet sam zatreperila pred tom slikom. Znate, moram da vam kažem, ovde je moja učenica od pre 37 godina i 37 godina volimo i poštujemo jedna drugu i ona zna da sam bila mnogo nezgodna i zahtevna, jer pronalaženjem onoga što nije dobro, stalno sam verovala da to može da bude bolje. Na svakom ovom akvarelu ima toliko lepote. Znate, kao kad se okreće spomenar, ja celu ovu izložbu doživljavam kao spomenar jednog čoveka koji ima svoj svet, svoje okruženje, svoje ljubavi, svoj mir i koji zapravo ima tu izuzetnu sreću da osjeća boju i dovoljno hrabrosti da tom bojom iskazuje svoje misli. Ma koja da je slika ovde, zašto kažem spomenar? Ovde je trebalo da bude i portret njegove drage supruge, i portret njegove jedine ćerke. Nije se verovatno stiglo, ja sam to odabrala da bude na izložbi, ali evo tu je ovo čedo koje je inspirisalo svojom lepotom, svojim rođenjem da napravi nekoliko, nije to jedan jedini portret, nekoliko portreta, ali pogledajte samo te meke senke. Tu taj mir koji je postignut ovim komplementarnim tonovima zelenom, crvenom, ljubičastom i tu svetlost koja prosto zrači ljubavlju. Nećemo da govorimo sada o tome da li to može likovno još da se dograđuje. Ja to ne bih. Meni je dovoljno, ni jedna slika ne može da se proglasi dobrom ako ne isijava iz nje ljubav, ako se ne osjećaju emocije. I zato je izdvojeno tamo kao nešto posebno. Spomenula sam vam malo pre, ovo je izložba radova nastalih u različitim periodima. Jedan davnašnji rad, to je iz 73. godine, kad sam ja bila dete, a ovdje je slikao, iz 73. godine gde je ova draperija tako prosto nadrealno naslikana, vidite da ona raste, ona izrasta. Sad, da li je on to hteo ili nije uspeo da dobije utisak treće dimenzije, nije važno. Moje gledanje je da je to baš tako dobro. Tako da, eto, taj akvarel je tu kao početak i sad pogledajte pored njega, mnogo godina kasnije, ovo je 2010. godine, sa mnogo više hrabrosti, ta žuta izbija napred, a ova pozadina, to moram da vam kažem, uglavnom ima princip suvog slikanja, znači na suvom papiru, natopljena boja, napravljena boja na paleti, isprobana na papiru sa strane, tako kolega dragi, a ne ono napadanje samog papira, nego oprezno. Ovo je jedini akvarel gde ima mokre efekte. I ovo je meni najstrastvenija slika, ja je najbolje doživljavam. Postoje ovde akvareli koje želim da pogledate izbliza, a to nam i omogućava ovaj tesan prostor. Recimo ove smokve koje su mirne tu, one prosto mirišu. Zatim pogledajte ove plodove ovde na još nekim detaljima, pogledajte ove plodove ovde koliko su pune svetla i ljubavi. Ovo je slikarstvo čoveka koji ima svoju tišinu, koji ima svoj svet, vrlo često potpuno nedodirljiv. Ja sam srećna ako delite moje mišljenje. Ima tu mnogo toga što bi se sklonilo, ali ja neću, ne stojim ovde da bih vam ukazivala na ono što nije dobro, nego da odete sa nekim lepim utiscima. Neće se proda, nemoj mnogo da kritikuješ. Neće on to ni da proda. Znate šta? Evo, pogledajte, nemojte cveće da gledate. Ajde, nemojte gledati cveće. Ali pogledajte vi ovu teglu. Ona je toliko bogato slikana. Pogledajte ovde neke detalje. Takođe ovde prosto prozračno. Na svakoj slici ćete naći
negde gde se čovjek prevario. On se prevario tamo gde je mislio da nije baš najvažnije. Cveće je negde mučio, pa mislio svi gledaju cveće, a ne zna da postoje osobe koje ne gledaju cveće, nego gledaju ono iz čega cveće izvire. Saša Gadžitančić, pokojni, je rekao jednu rečenicu: bez korena uspravana ne možeš biti. To se zalepilo za mene i ja sa tim živim i kroz tu rečenicu vrlo često promišljam ne samo o slikarstvu, nego i o nekim drugim relacijama, prijateljskim, rođačkim. Bez korena usprava ne možeš biti. I valjda, da li zbog toga, ja gledam odakle niče taj buket, ta krošnja. Ako nemamo jak koren ili jaku stabljiku, pa gradimo bogatu krošnju, ipak smo nešto učinili. Pogledajte vi nas ovde obrise. Onda smelost da ne zapuši sve beline. To je već 2012. To sam htjela da vam ukažem, zato vam ukazujem jedno, pa onda 2010. pa 2012. Da se vidi više slobode, više spontanosti. Šta će naš Ljubiša napraviti narednih godina i šta će poželeti još da pribeleži, da li neku ulicu koja se menja, da li neko cveće koje naravno ima svoj kratak životni vek, ali je sigurno da će ovo na njegovim slikama ostati trajno. Ja se nadam da vam je dovoljno podsticaja. Ja bih mogla profesorski da pričam koliko god hoćete, još mnogo toga, ali ja znam da ćete vi ovo more, ovu morsku obalu već sagledati sami kako osjećate, ovaj magličasti ovde pejzaž. Ovo pogledajte, samo obratite pažnju na ovaj centralni deo zida, kako je